Iako nadležni tvrde da je kvalitet vazduha u Beogradu zadovoljavajući, građani koji smo pitali prilično su skeptični. Sad je zimski period, malo zagušljivo, ali šta je tu? Užas. Mislim, stvarno, pogotovo u popodnevnim časovima, to je katastrofa. Mi smo na Karabormi gore, baš Marijane Gregorjan, to se lepo vidi, onaj smog. Pa ovo je najgore ulica, koliko ja znam. Inače, ja sam na Novom Beogradu, tamo nije loš. Gradski zavod za javno zdravlje prati situaciju i spreman je da blagovremeno upozori javnost na eventualnu povećanu količinu štetnih gasova. Postoji 18 mernih mesta u Beogradu, od kojih su 5 automatska i još 4 automatska merna mesta u državnoj mreži. Zima je posebno osetljiv period zbog velikog broja kućnih ložišta i temperaturnih inverzija koje se javljaju u periodima kada nema vetra. Gradski zavod za javno zdravlje na teritoriji Beograda prati, odnosno vrši kontinuirani monitoring kvaliteta vazduha i to je uvek i važno napomenuti da i Beograđani znaju da se kvalitet vazduha prati 24 sata, 365 dana u godini, znači to nisu sporadična merenja, mi stalno pratimo taj kvalitet vazduha. S obzirom da sada vetra ima, zabeleženi su zadovoljavajući rezultati čak i na, zbog gustog saobraćaja, najkritičnijim mernim mestima u bulevaru Despota Stefana i na Slaviji. Budući da se vazduh kreće, stručnjaci kažu da se zagađenje iz, na primer, bulevara Despota Stefana može preneti i u neki drugi deo grada koji će postati zagađeniji od samog bulevara. Prilikom povećane količine štetnih gasova u vazduhu, posebno su pogođeni kardiovaskularni bolesnici i oni sa hroničnim respiratornim problemima. Njima se savjetuje da u tom slučaju smanje boravak napolju i fizičku aktivnost.